Seča stabala motornom testerom je veoma nebezbedan posao. Saša Ćalić iz Stare Pazove ima iza sebe decenijsko iskustvo u ovom poslu. Stekao je rutinu, ali kaže da uvek mora da vodi računa o nekoliko stvari. Prvo na sebe, pa onda na okolinu, da ne bi neko naišao, pa da ne bi srušio neki crep ili koga povredio. Penjem se na vrh, znači na veliku visinu i sa vrha se polako. Komad po komadu. Imam ovaj pojas koji vežem oko sebe da obezbedim se da ne bi slučaj pao. Fizički je vrlo naporno. Nekad posao na jednom mestu traje i po nekoliko sati, tako da iziskuje i veliku koncentraciju. Nije to samo uzmi i seci. Svako drvo drukčije radi. Oras je drukčiji, bagrem je opet drukčije. Sve drvo morate znati kako se seče, neko malo naseče se i odmah ona pukne i ocepi se, može da udari. Povrede pri orezivanju drveća, cepanju drva za ogrev, radovima na njivi ipak se dešavaju. Najčešće su to u pitanju lakše telesne povrede, znači povrede od strane znači granja sa drveća. Mnogo je ređe u pitanju da deblo padne na čovjeka. Ja lično sam imao jedan takav slučaj da je baš deblo palo na čovjeka i to tokom ove jeseni. Kako reagovati u slučaju teške povrede? Ako su predmeti koji su recimo veliki, tipa veliki iver, ako su veliki nož koji se zabio u ruku ili nogu, ili ako ta povreda krvari, znači ne treba vaditi taj predmet iz tela i odnosno ako jako krvari treba samo pritisnuti taj deo i obmotati gazom i pritisnuti i se javiti što ranije hitnoj pomoći. U hitnoj službi Staropazovačkog doma zdravlja, za razliku od prethodnih godina, ove na sreću ne beleže veliki broj teških telesnih povreda ni u sezoni poljoprivrednih radova.